glumci podsvesno često poverujemo da su glumci privatno slični likovima koje igraju, posebno kad te likove volimo. S nestrpljenjem očekujemo novu sezonu TV serije Radio Mileva, gošća emisije Olga Odanović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i vama, bolje vas našla i hvala vam na pozivu. Kada ste bili sasvim mladi ili dok ste studirali glumu, koje ste vi televizijske serije voleli da gledate? Jao, kako ste me našli odmah sa prvim pitanjem. Pa, strašno sam volela, evo i dan danas ih gledam, ukoliko postoji mogućnost ona neke reprize i tako. Gledala sam, obožavala sam da gledam Kamiondžije. Volela sam da gledam Ljubav na seoski način, Više od igre. To su meni bile serije apsolutno koje ostaju, ja kažem, za sva vremena. Neće ih pojesti, što bi rekli, zub vremena. Čak mislim da kako vreme više prolazi, da one nekako i više nam daju do znanja kakvog su kvaliteta i kako vreme ne može da utiče na njih. Dobre televizijske komedije su retke, vaša Radio Mileva je dragocena. Da li vi na snimanju i vaše kolege uživate isto koliko mi u gledalištu? Uživamo. Odmah moram da kažem da stvarno uživamo i ta ekipa na Radio Milevi cela, apsolutno cela, od produkcije preko tehnike, preko scenskih ovih ljudi koji nas svi opslužuju, preko naših direktora fotografije, kostima, šminke. Svi se raduju kad dolaze na to snimanje. A to je mnogo važno i to se baš ne dešava ni često. I nekako smo se zavoleli, doduše dug je već vremenski period, kad radite na tako malo, preko godinu i po dana mi radimo seriju Radija Mileva, onda smo se nekako postali smo malo ko neka familija, onako bliska. Tako da tu postoji samo radost, uprkos i umoru i ranom ustajanju i drugim obavezama koje imate preko dana, stvarno se radujemo. Jer ja mislim da generalno ne možete, ako u vama nema radosti, u nama, glumcima, u vama kao voditeljima, urednicima, ne znam, neće se napraviti ništa dobro. To je moja teorija. Ja kažem i u pozorištu, kad uđete u proces da radite predstavu, ako ta prva proba čitajuća bude stvarno, oseti se ta neka, taj neki onako fluid i neka radost, ali nije to samo radost, to je nešto više od toga. Kad vam se nešto dopadne, kad dobijete dobre zadatke, tako, radost vam je da istražujete zajednički i da svi zajedno idemo ka istom cilju. Sve sam lepo završila, jao Bože, sve mi je cakum pakum. Što volim ovako kad mi sve blista u kući, fino. Zašto nas budiš nedelje, gde će ti duša, ženo? Pa ko vas budi? Ko vas budi? Ja bi mogla da vas budim, ali ja sam dobra. Ja sam dobra, pa neću to da radim, ali sam zato i vredna. Hoću da raspremim sve, razumeš? Ajde, nedelje, šta ste ustale vas dve? Ajde. Vratite se da spavate, nemate nikakve obaveze, nedelja. Šta stojite tu, stvarno mi nije jasno. Vratite se da spavate. O, gospode Bože. Koliko u stvari ima glumac, koliko vi imate mogućnost, svejedno da li je reč o televizijskoj seriji ili pozorišnoj predstavi, da nešto doda
ili u tekstu, ili u pokretu. Da li imate mogućnost za improvizaciju? Kako da ne? I imamo taj dogovor i sa našim piscima. Naprimjer, sad, ako pričamo o Radio Milevi, mi imamo dogovor sa našim piscima da možemo nešto. Čak smo par puta izvali telefonom sa seta prosto. Red je da neko ko je nešto napisao, da vi njega obavestite i da ga pitate da li imate pravo da malo to prilagodite da bi... Mislim, mi sve radimo to stvarno zarad toga da to bude najbolje što je moguće. Znači, niko ne radi iz nekog drugog razloga. Naravno. Ali je čestito i pošteno pitati ljudi koji su uložili isto veliki trud i napisali, evo, za Radio Milevu 95 epizoda, to nije malo, 95 snimljenih epizoda, ali naravno da imamo pravo. Imamo pravo da dodamo, ponekad i da oduzmemo nešto ili ako nam neka reč ili konstrukcija rečenice, mada se to vrlo retko dešava. Ovde, ovaj scenarijo na Radio Milevi je baš jedan od retkih gde nemate šta mnogo baš da popravite. Nekad se i oni, pošto je njih četvoro u igri za pisanje, sad su došli neki mlađi ljudi koji će pomoći, koji imaju neku svoju drugu svežinu i tako dalje, i to je potpuno normalno i u redu. I normalno je da se glumci sastaju sa piscima posle tolikih epizoda, da im i mi predočimo neke ideje. Šta bi mi voleli da njihov lik, gde bi njihov lik mogao sada da ode. To su jako dragocene stvari i to mene jedino još uvek drži, eto, zbog toga imam taj entuzijazam i dalje, kad se nešto postigne, to neko zajedništvo na nekom projektu. I onda mislim da iz toga ne može da ispade ništa loše. Može samo da bude dobro, ne mora da bude fenomenalno, ali će biti sigurno dobro. Pretpostavljam da je potrebna druga vrsta koncentracije kada se ne radi u kontinuitetu. Znači, vi u pozorištu igrate predstavu od početka do kraja, onako kako je mi u gledalištu vidimo. A kada snimate seriju ili film, to ne ide tako. Ne snima se onako kako će biti emitovano već. Se radi na preskoke. I da li to, kakva je to vrsta koncentracije? Strašna. To moram da vam kažem, to je baš roller coaster. Ja sam na početku, kad smo krenuli u prvu sezonu Radio Milevi, ja sam imala svesku jednu, gde sam ja zapisivala sebi glumačke moje kontinuitete, emotivne, u kojoj sam radnji bila, zato što nekad snimimo scenu, ne snimimo je do kraja i onda ta druga polovina te iste scene se snima, na primjer, za 15 dana ili, ne daj Bože, za mesec dana. Imali smo i takve slučaje. I moram da pomenem našu sekretaricu režije, Jelenu, koja je, ja ne znam, mi bismo bez Jelene mogli da... ne bismo nikako mogli bez nje. Jer ona meni, ja priđem njoj i kažem, Jeco, mislim, ja sam pročitala, rekao, kaže mi samo, je li to bilo tada kad sam izašla iz stana, pa nosila u kafić, pa se vrala, aha. Jer, znate kako, mnogo je teško. Zato mi sad insistiramo da, na primer, da ne prave sad, evo, pošto će verovatno biti još snimljenih nekih epizoda, da pravimo tako plan da isteramo te scene u kontinuitetu. Nama bi bilo najzgodnije kada bi radili prvu epizodu, pa idete redom. To bi bilo idealno, ali ne možete. Mnogo glumaca, svi rade druge poslove i onda su ti kontinuiteti pakao za glumca. Jer vi teško da možete da potrefite, ako je neka emocija u pitanju, da ono što je snimljeno pre mesec dana, da sad vi nastavite, to je strašno teško. Voljene moje, stigla sam do one tačke u životu kad se podvlači crta i svode računi. Kad se čovjek pita gde sam bio, šta sam radio, koja je poenta bila svega, posle dugog i temeljnog razmišljanja, došla sam do žalosnog otkrića. Da je moj život, drage moje, sranje. Sve se vrti oko trivialnih stvari, kuvanje, pranje, niskumni razgovori s komšilukom, iščekivanje bedne penzije od koje ne mogu da platim ni vikend na pišljivom Zlatiboru. Stoga sam odlučila da napravim radikalan rez. Odlazim. Odlazim, drage moje, u manastir. Moj idol biće Isus Hrist. Lično. Nemojte da me tražite, nema svrhe. Vaša Mileva ostaje zauvek zatvorena iza manastirskih zidina
od kamena teškog. Ostajte mi u miru i slozi. Spokoj. Olga Danović i meni pridružila se Nataša Drakulić, dramaturg, odgovorna urednica naše redakcije za dečji program, ovde u ulozi filmskog i pozorišnog kritičara. To je teška uloga, tako. Nisam sigurna da ću se snaći, ali pokušat ću. Nataša, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Šta ti možeš da nam kažeš o Radio Milevi? Kako bi je ti analizirala? Prvo, meni je drago što je Olga nakon svoje sjajne, fascinantne karijere, koja naravno ne da još nije završena, mislim da nju tek čekaju mnogo velike uloge, drago mi je što napokon ima neku glavnu ulogu i da samim tim da dobiju priliku ljudi koji je ne znaju, nikad je nisu gledali u pozorištu, prosto da je vide i da požele ono kojih put nanese ono s nekim gostovanjem ili da dođe u Beograd. Što ja njenu karijeru stvarno pratim ono prosto od kad se bavim ovim poslom i mislim da je jedna od možda najsnažnijih dramskih umetnica koje mi imamo u ovom trenutku. To se sećam, recimo, prva predstava sa njom koju sam gledala je bila Govornica Jagoša Markovića. Tu predstavu sam gledala kasnije nekoliko puta. I uvek mi je bio fenomen, ono kao dok sam se nekad možda čak i razmišljala da ću se baviti uopšte pozorišnom kritikom ili pozorištem kao takvim, bilo mi je fenomen kako je ta predstava svaki put bila drugačija, kako je rasla, znači tu se samo radilo o glumcima koji su je voljeli, koji su to unosili. Radio Mileva jako dobro prolazi kod publike, ja baš ono kao gledam je sa zadovoljstvom kako ti imam vremena i mislim da se ubo dobar fenomen zašto je to tako, zato što je ona omiljena, pozitivna junakinja, što sa njom toliko ljudi može da se poistoveti, što je ona i posesivna majka i ovaj ljubomorna baka koja svima želi da uradi život, toliko je takvih ljudi oko nas da jednostavno sjajnom nekom ono kao veštinom i dramaturškom Milevi se razvija i uvek pojave se neka nova osobina koju mislimo da je nemoguće da će imati. Međutim, ono kao, i možemo da je prepoznam. Tako da mislim da je to taj fenomen i drago mi je ono kao prosto kod nas slabije se rade komedije i drago mi je da, jer taj zdravi smeh je nešto najbolje što postoji dugo godina, nismo imali dobre komedije, ono kakve su bile nekadašnje u tradiciji i onda mi nekako ovo tako lepo i čisto od srca i ono kao i volim što je toliko popularno i radujem se nastavcima, jer kad imate tako dobro postavljenu situaciju, vi s tim možete da se igrate šta god, ono može mi Leva da postane i naučnik i ona jednostavno kao lik je dobro koncipirana. Jer za nju ne postoji nikakva prepreka. Ona šta na umu, ona će da uradi, ona će se snaći. Ono kao naravno, to su te neke zakonitosti dramaturgije. Uvek znaš da mora malo da nadrlja. To su prosto pravila sitkoma i mene strašno podsjeća na moj jedan od omiljenih sitkoma. To je zauvek, recimo, alo, alo. Ima tog nečega kao Rene. Jer vi uvek znate da će Rene da zagrli svoju ljubavnicu Ivet. To će biti ono Rene. Da će uvek da ga uhvati njegova žena. Da će on uvek da joj kaže you stupid woman. Samo gledamo, čekamo kako će da se izvuče, koji će biti izgor. To je ono što je, tako i sa Milevom. Znaš da te ono kao mora glavom kroz zida ide i da funkcioniše, ali tako da je to ono fenomenalno urađeno i baš sam ono čestitke iz celoj ekipi. Pozdravljam seriju i želim joj još mnogo sezona. Kada dobijate nagradu, ga zove Branislav Nušić, glumcu, komičaru za životno delo. Kako ste se osjećali kad ste dobili tu nagradu? Čudan ja odnos imam prema tim nagradama. I uopšte, ja se sećam svih tih nekih nagrada koje su oni meni dali i to je stvarno lepo, ne možete da kažete. Neko primeti da to što radite, da je to neko sad video da je to dobro i da to, naročito kad na nagradi piše zaslužna, ne znam, za neki pozorišni filmski izraz, stvaralaštvo, ne znam šta, pa onda odmah pomislim kakav ja sam nešto dala, no nešto. Kao odmah počinjem da se preispitujem, razumete šta je. Tako da, to nije floskula, ali stvarno te nagrade vam samo, one umeju da opterete dosta. Jer onda sad vi dobijete neki sledeći tamo posao posle te nagrade i onda samo razmišljate, ja sad moram, ja generalno uvek debitujem, to kažem. Ja sam debitant uvek i posle 40 godina. Kad god dobijem nešto novo i novi scenarij, ja počinjem iz početka. Nula, nula, pa idemo da vidimo šta ćemo. Nemam pojma, ne znam. Ne znam. Evo tako Lorenci, kad je došao, kad smo radili Carstvo nebesko u Narodnom pozorištu, epska poezija, predkosovski ciklus, pa još Slovenac radi epsku poeziju. Ja kažem, ne znam uopšte gde ćemo mi da stignemo s ovim svim. Uopšte zašto je on čovjek uzeo to? Onda smo mi razgovarali, ne znam. Ali toliko je u stvari divno kad iz jednog čistog belog papira, kao pisci, sednete pa vidjet ćemo šta ćemo, ali i onda se tu tako naprave neke stvari. Mnogo je važno, vi iskustvo koje imate iza sebe,
morate nekako, ono ne može da se izbriše, ono je tu, ali morate malo da ga potisnete, da se ne oslanjate na njega mnogo, da idete stvarno da debitujete iz početka. Nataša, rekla si da si gledala skoro sve predstave u kojima Olga igra. Koju posebno voliš ili preporučuješ? Ja strašno volim Belu kafu i to je baš nekoliko puta sam je gledala i želim joj. 2015. je izašla tako, da. Verujem da će ostati, s obzirom da je ta predstava dosta i nagrađivana, mnogo je proputovala tako i gde god je bila, reakcije su bili iste, tako da je toplo preporučujem. Simaca Popović je u meni uz Nušića jedan od naših najvećih pisaca i zaista on je toliko slojevit i toliko pruža mogućnosti različitih čitanja. Kad se to spoji sa mladim, genijalnim rediteljem Milanom Neškovićem, možda jednim od najaktualnijih u ovom trenutku, koji donese svoje neko viđenje, pa vi od neke komedije dobijete tragikomediju, taj njen lik koji igra majke Janje, koji može da trpi sve, da imate u trenucima utisak da, ono, to se meni dešavalo, da plačem, da se smijem, da ovako, da idu emocije u roku od jednog minuta, da se okrene. To je stvarno toliko dobro napravljeni lik, ono, potencijal ispisateljski, da jeste od originalnog komada se razlikuje, ali zato ono, to se uvek sećam, sećam se, recimo, kad je bila premijera Skupa, onda su bile Marina Držića, znači u Jugoslovenskom dramskom pred, sećam se sad, bile su razne polemike, kako, eto, nekom pada na pamet da stavi Skup, da se dešava na dnu istučenog mora. I onda je jedan čovek rekao, kaže, pa da kaže, mislim, pisac je, ali ono, ne želi da se taj citat, ja ga ne smijem nikada da mu navedem ime, kaže, kad mene za 500 godina budu režirali, mogu da me stavi i na mesec. E, o tome se radi. Znači, ako vaš, taj komad dobro funkcioniša, ono, kao može mu se ono prosto rediteljima i pravo na svoje viđenje. Ja ti se, Nataša, sad zahvaljujem što si pomenula te dve predstave, Skupa, Govornicu i Belu kafu. Meni je Skup, na primer, bila u tom trenutku, ja sam bila tada mnogo mlađa, bila prekretnica. Negde mi je napravila ta predstava, mislim da je za Jagoša isto u tom trenutku, u njegovom rediteljskom tom nekom rukopisu, Skup mu je bio prekretnica. To je bila takva predstava, to je bila čista metafizika. Jedno čudo, jer mi smo išto gledali kao studenti, ono podmoranje, ali naučili smo iz te predstave toliko toga. Da, mislim, jeste to od Držića ostalo, Jagoš je to skratio, znači, na 16 strana. Mi smo imali 16 strana sinopsi, eto. I napravili smo predstavu za 4 nedelje. I sećam se te premijere, kada je bila premijera, renoviralo se u Jugoslovensko-dramsko, u onoj kućici smo bili. I sad, naravno, ti imaš tremu, mislim, ja sam tad bila, mislim, ja uvek imam tremu, imam neku vrstu uzbuđenja, što ja znam, i odgovornosti, otkud znam. Ali ovo mi je prvi put da smo uradili tako neku predstavu koju Jagoš nikada nije uradio u tom rukopisu. I imali smo malo neku 10-8, počinje premijera, mi svi kao, jao, užas, jao, da će ovo ljudi, ne znam kako će ovo ljudi, svi smo bili, kako će ovo ljudi razumeti, da li će nas razumeti, kako, kaže, a Jagoš je božanstven, rekao, čekajte, kaže, o čemu vi pričate, kaže, mi smo ovo uradili, pa ne možete vi da igrate sad nešto drugo. Ne, ovo je ipak urađeno, predstava je gotova, pa šta se vi sad preispitujete, kao, tražite način da igrate nešto, to ne može. Ne, ne, ne to rekao. Ne da igramo nešto drugo, nego prosto... Ali do te mere je to bilo drugačije. Jeste skrozvod scenografije, načina glume, sve. Sve je bilo drugačije. Od režije... Avangarda, totalno. Majke mi, baš je bila onako, što kaže Nataša, jedna mala avangarda. Mako! Tu sam, gospođo, uvek na službi. Vidite ko je? Naravno, gospođo. Malo molim. Tu sam, gospođo, uvek na službi. Ako je od kneza... Onda sam bolesna. Naravno, gospođo. Malo volio. Tu sam, gospođo, i uvek na službi. Ili nisam kod kuće. Razume se, gospođo. A malo volio. Tu sam, gospođo, i uvek na službi. Izvolite za vaš trud. A u stvari neću, gospođo, ja uživam u igri. Onda izvolite za vaše uživanje u igri. U stvari, upravo ste, gospođo, pre ili kasnije. Svaka uživancija se plaća. Idite! Evo sad ću. Ja, Magalio! Tu sam, gospođe, uvek na službi. Tu sam, gospođe, uvek na službi. Važan film je i za vas, Leto kada sam naučila da letim, po romanu Jasminke Petrović u režiji Radivoja Raše Andrića. Vi ste 18 godina radili u pozorištu Boško Buha, bili ste stalni član ansambla, radili ste ovaj film, radili ste još neke stvari koje su namenjene pre svega deci kao publici.
Kako gledate na to? Da li je u stvari teže igrati za decu kao publiku? Da vam kažem, 18 godina sam provela ja u Buhi. Ja sam igrala od 11 ujutru, igrala sam od 5 popodne i imali smo, već tad je počela da bude ova omladinska večernja scena od 8, gde su nam dolazili tinejdžeri na te večernje predstave. Što se tiče ove dece koja dođu iz vrtića, pošto u Buha uvek ima predstave za različite uzraste. Verujte, ne postoji predstava. Ako predstava nije dobra, njima može da se ne sviđa neki lik da oni sad vas, da viču na vas, da hoće da vas ubiju, da vas isteraju. Oni su toliko čisti u tome. Pa zato kažemo, dete je potpuno ono, kao list papira na kome nema ništa. Jednostavno, reaguje onako intuitivno, po osjećaju, bukvalno iz srca. Ono što vidi, ono što misli, to i kaže. A to je dobra kritika u stvari. I to je strašno dobra kritika. Zato ja mislim da je dečija publika neprikosnovena. Ja strašno, na primjer, neke stvari kad sam radila u životu, kad sam završila akademiju, ja sam posmatrala devojčice neke, pa tako posmatram tinejdžerke, pa da vidim kako se ponašaju. I uzimala sam tako neke stvari od... Mnogo možete da vidite oko vas. Sve je tu oko nas. Samo treba da imate dobru moć zapažanja i da to uočite. Na kraju krajeva svako polazi od sebe i mi negde sa svojim osobinama se nosimo i kad radite neku ulogu, vi krećete iz sebe i u nama ima svega i svačega. Ako vam za taj lik, na primer, potrebno da ona bude dobra ili da bude malo onako manipulativna, pa svako će izvući iz sebe. Svi to mi imamo, samo treba izvući tu osobinu i na tome sad raditi, pa praviti to, vajati kako vama odgovara. Glumci neretko kažu da kada igraju negativce, da moraju da nađu opravdanje za lika. A kako to, kako se nađe to opravdanje? Šta znači to u stvari? Pa znate kako, ako igrate negativan lik, vi morate da ga za sve njegove postupke morate da pravdate. Pred sobom? Pred sobom. Morate da pravdate pred sobom. Dobro. Znate kako, morate da pravdate pred sobom. I da nađete razlog zašto taj čovek radi baš to. Što nije u redu. A vi nađete razlog. O tome možemo da pričamo koliko hoćete, ali tako se brane ti likovi. Zato što vi nađete razlog zašto je taj neko to nešto, na primjer, loše uradio. Ima neka knjiga, Suprotstavljanje zlu se zove, Ivan Iljin je pisao, pa kaže, svi ljudi kažu da su, mislim, zlo je u svakom od nas. Ovo što ste me sada pitali. I sada vi ste u redu osoba i nikad ne biste uradili ništa nažao. Ali uvek je ono tu. I kod vas može da se otvori ako treba. To su te okolnosti. Te jezičke promene koje su vezane za socijalnu grupu, kao u Vojnoj akademiji, recimo etničku i socijalnu grupu, ili za dijalekat, kao u skupu Držićevom, koji je režirao Jagoš Marković, i u još nekim vašim ulogama, glumci moraju imati dobar sluh, ali od čega to još zavisi da uđete u taj govor? Vi morate prvo to tehnički da savladate. Da savladate i te akcente, da li je kratkosilazni, da tačno izgovori, ako je dalmatinski, već da ne pričam, to je takva neka melodija. Prvo morate da imate sluha, da uđete u tu melodiju. Međutim, ono što je najvažnije od svega, to je taj mentalitet koji vi treba da igrate. Vi morate prvo da uđete u način razmišljanja, kako ti ljudi razmišljaju. Vi morate da savladate tehničke stvari, ali na kraju krajeva nije ni važno da to bude najtačnije na svetu. Važno je da uhvatite vašim sluhom melodiju i da mislite kao što misli, na primjer. Znači, dobar govor scenski izlazi u stvari iz mentaliteta. Tako je, tako je. Ja znam, mi smo s Radošem, na primjer, puno proba imali isto. Preko 25 dana smo mi sedeli u kancelariji. Da, trstenički govor je. Trstenički. Pritom je Jagoš me pominja nešto. Pritom je Radoš insistirao na tim nekim arhaizmima, na nekim starim rečima koje čak i ti ljudi koji žive u selu više ne govore, ali poneki i da koriste te neke reči. Meni je to bilo izvanredno. Meni je to bilo toliko
drago i ja sam se radovala tome što su te neke arhaični ti izrazi ostali, pa su me tako ljudi me sretnu pa me pitaju, jao, a ono kad kažete šta to znači? Pošto ljudi ne znaju što. Ali to je, mislim, treba čuvati. Na taj način čuvamo i jezik i vrlo je to važno. Da završimo sa našim početkom i povodom razgovora, a to je nova sezona Radio Mileve. Da li vam se ljudi obraćaju imenom Mileva ovako u svakodnevnom životu? A da. Da. Kad krenem u pozorište, tako pa sretnem razne ljude, a oni kažu, jao, mi imamo isto, mene muž zove Mileva, onda ovaj kaže, mi imamo istu Milevu u zgradi. I ja verujem da je to tako. Svaka zgrada ima neku svoju Milevu. I da čekamo novu Milevu. Olga, hvala najlepše. Hvala vama na pozivu. Kako je lepo videti te opet živog i zdravog Jerkele. Kad bi pokojni Jokum ustao iz groba da vidi šta je postalo od njegovog milog dečaka. A za mene da te opet vidim, tetka Jule. Ti ćeš uvek voleti svoje stare tetke. Tetka Rini nije ništa bolje, šta? Leže onako kao što je ležala svih ovih godina. Neka mi Bog podari da poživi još neko vreme, jer stvarno ne znam šta bih sa svojim životom, naročito sada, kada više nemam tebe o kome bih se starala. Ajde, ajde. Bože, i sad kad pomislim da si oženjen, Jergen, i da si baš ti osvojio Hedu Gabler, lepu Hedu Gabler koju su saletali onoliki udvarači. Jel Bože, kad se setim kako je jahala na konju sa svojim ocem, Jergen. Jel misliš da mi neki od mojih prijatelja zavide, šta? Ma ko tebi zavide?